Kod mene u studiju, mnogi bi rekli, a i kažu bar, Brigitte Bardot srpske političke scene. To je tako. Znači, a i dobila je pohvalu od drugih nekih političarki da je jedna od najlepših koleginica u Skupštini. I u stvari tu moram da priznam da će se mnogi svakako složiti. Međutim, nije ona ovde zbog toga, iako svakako, muškom svetu bi to svakako prijalo da vidi. Ona je ovde zbog nečeg drugog. A to je zato što je postala potpredsednik Skupštine Saveta Evrope i zato što je već na prvoj sednici izazvala dosta pažnje, jer naša delegacija je tekako stala ka tome da vrati delegaciju Ruske federacije u Savet Evrope, da mogu ljudi da iznose svoje političke stavove. Marija Obradović, poštovanje, dobrodošli. Dobro jutro. Prvo, čestitka za tako jednu važnu funkciju, da konačno Srbija ima na tako važnom mestu osobu kao što ste vi, svaka čast. Hvala još jednom, hvala i na onim komplementima, ali možda to za neku našu privatnu komunikaciju. Ovako, u javnosti ja moram da budem tri put pametnija, ako to uopšte uspem da izvedem, pošto u Srbiji još uvek važi, ako pristojno izgledate, pitanje je šta imate u glavi, da to tako preformulišem, tako da morat ću da pazim toko ovog razgovora. A spremila sam se da bude prijatan i opušten razgovor. Pa naravno, ali obično i kada je žensko u pitanju, pa još lepo izgleda, ko zna s kim je ona u vezi, pa je tu dovedena na to mesto i tako dalje. Zašto to važi kod nas to pravilo, da uvek kad su žene negde na nekoj bitnoj funkciji, nju mora da je neki švaler da zvuče. Ako ćemo da se ozbiljno bavimo tim pitanjem, zato što malo žena je do sada stizala na određene pozicije zahvaljujući svom radu, zato što je malo žena i bilo na javnim funkcijama ako poredite sa muškarcima. Ali sa druge strane, evo sad da se opustimo na samom početku pa ćemo još ono zbiljnije teme. Ja znam dosta muškaraca koji zahvaljujući svojim muškim, ženskim prijateljicama stižu na određene pozicije. I moram vam reći da i u samom parlamentu gde smo imam zaista primetbe i to mlađih kolega, svejedno da li su službenici ili poslanici, dakle muškarci koji se zaista žale na seksualno uznemiravanje koleginica. Evo da otvorimo jednom i tu temu. Da li moguće imati? To ne znači ima takvih stvari i o tome treba da se razgovara. Mi smo nekako u Srbiji puni nekih predrasuda na raznorazne teme, ali zašto da ne razgovaramo i o tome jesu li muškarci ugroženi? Ne samo da su izloženi tom seksualnom uznemiravanju, bolje reći, tortura je mnogo jaka reč, ali nisu samo žene, dakle, ugrožene na tu temu. O fizičkom nasilju takođe možemo da govorimo u Srbiji nad muškarcima. Vi ste prvi koji je to spomenuo. Ima takvi stvari. Imamo i sigurnu kuću u Beogradu, u Srbiji za muškarce. Moram da kažem, ja sam šokiran da je prva političarka koja je spomenula tu temu. Otprilike to niko ne želi pričati. Ali mi je jako teško, jer ja nisam edukovana kako reagovati u slučajevima kada vam se muškarac javi i ima problem sa seksualnim uznemiravanjem u okviru posla, da li je to mobbing ili kako god ga nazvali. Ne znam kako da reagujem. Pokušavam da se ljudima koji su moberi, odnosno žene koje se tako ponašaju prema muškim kolegama, da sa njima prijateljski razgovaram. Nisam sigurna da je to pravi način, ali ima stručnjaka koji mogu time da se pozabave i možda da pošalju poruku muškarcima koji trpe takvu vrstu ugrožavanja. Ne bi dok, ja inače znam za te slučaje. Mi možemo da se možda sad malo sa osmehom pričamo o toj temi. Nije opšte, vrlo je nezgodna tema. Vrlo je nezgodna tema i zaista zato što smo mi u Srbiji još uvek tradicionalno patrijarhalno društvo i onda će reći, dobro muškarac, zašto si ti buniš što te neka žena napada posebno? Ljudi, moramo o tome ozbiljno da razgovaramo. Ako vi iz dana u dan dolazite na posao gde neka koleginica uporno pokušava nešto što ste već dali do znanja da nije u redu, ne branim ja ovde posebno muškarca. Ali to je ista priča, dakle, muškarci i žene da izađemo iz te predrasude, da samo žene trpe tu vrstu nasilja. Jeste, najveći je procenat, ali ne smemo da zanemerimo ovu priču i naši zakoni upravo tretiraju, bez obzira na pripadnost polu, žrtvu neke vrste nasilja. Ali kad smo već kod zastupljenosti žena u politici, mislim, od ovom Vučićevom periodu od uveden matrijarhat, mislim. Sem predsednika države, sve važnije funkcije u državi obavljaju žene. Znači, imamo premijerku, imamo guvernerku Narodne banke, imamo predsednicu parlamenta, ja odmah da vas prekinem, da pokažem veliki pomak. Ovo rodno-senzitivno izražavanje, predsednica, premijerka, guvernerka,
To da Vladimir Đukanović izgovara, sada jeste 2017. Od 2012. smo krenuli sa više žena u politici. Dakle, neprimetno za ovih 5 godina on je promenio nesvesno način izražavanja, što govori da u Srbiji zaista ima mnogo žena na tim mestima. Reći ću iskreno, pošto vi toliko insistirate na tome, inače smatram da je funkcija nepismeno kad se tako izražava, pošto toliko insistirate na tom rogobatnom jeziku, evo da kažemo da i premijerka i potpredsednica i ministarke i guvernerka. I tu ste u pravu. Naš jezik zvanično se nije pravopisno promenio. Ostaje i dalje. Dakle, narodni poslanik je zvanično pozicija. Poslanica je pismo. Poslanica je nešto što je sada izašlo iz prakse. Ali i ovo guvernerka, premijerka, sve to su stvari koje je nametnula stvarnost. Niko nije rekao neću Anu Brnabić da zovem premijerka, bez ikakvih problema zovu predsjednica vlade premijerka. Ne zato što neko insistira na rodno-senzitivnom jeziku. Kad imate mnogo žena na tim pozicijama, vama je normalno da ih zovete u ženskom rodu. Zašto su se ljudi na početku bunili? Nije bilo dovoljno žena koje se tako zvale. Uvijek imam na pitanje kako je vršila dužnosti u ženskom rodu? Vršiteljka. Vršiteljka, da. Ili je bilo vršalica, jel? Vršalica dužnosti. Mnogo se šalimo od jutrosa, a ima ovaj ozbiljni tema. Ja bih voljela na Savet Evrope da se vratimo, odnosno na Skupštinu Saveta Evrope. To je jedno od tela u Savetu Evrope. Zapravo okuplja nešto manje od 600 poslanika iz 47 zemalja Evropske unije. Imamo tu neke zemlje posmatrače. Vrlo je važno da učestvujemo aktivno u Skupštini Saveta Evrope, jer osim kolega iz 47 zemalja Evrope sa kojima možemo da razmenimo iskustvo, oni mogu da čuju kako mi razmišljamo, koliko smo aktivni, koliko smo ozbiljni i šta je to što su planovi srpske politike. Veoma je dobro da radite sa ljudima, poslanici u većini evropskih zemalja, za njih se glasa imenom i prezimenom. Dakle, neko glasa za ime i prezime. Mali je broj zemalja gde se glasa za političku stranku. Naravno, kod nas je dobro, jer imate utvrđenu listu. Vi glasate za Srpsku naprednu stranku i moram reći Aleksandra Vučića. Popularnost njegova je mnogo veća nego što je popularnost naše stranke. To je neuporedivo. I o tome, dakle, sa tim mora da se razmišlja. Odmah kažem, vi ste potpredsjednik te stranke. Ja ne razumem to njegovo da hoće se povući s mesta predsjednika stranke. Mora da priznam. Pomozite mi u tome da mu ne damo, jer smo mi uporni. U tome ovo nije trenutak. Ja mogu da razumem da on želi da i drugi ljudi preuzmu stranku, jer to jeste i ogroman posao i ogromna odgovornost, i da je on zaista dao mnogo, mnogo više nego što iko od njega ikada očekivao ili predviđao da će dati, ali ne treba da mu dozvolimo. Treba nam još jedno, da ne procenjujemo, ali treba nam još dugo dok stranka iznedri zaista ozbiljne političare kao što je on. Mada donekle i razumem, ako mi dozvolite, zato što ovde u Srbiji posle 5-6 godina vlasti ti si omražena ličnost i onda kreće pljuvanje najgore i onda čovjek zaista možda bude opterećenje. Ali generalno mislim da u Srpskoj naprednoj stranci trenutno nema tog čoveka koji može da ima ni približnu popularnost kao on. To je tako. Kad govorimo o popularnosti, ja bih voljela da kažemo to nije neka imaginarna stvar, da iza njega zaista stoje rezultati rada, to odlično znate. Ono što je njegov autoritet u stranci ne bazira se ni na kakvom idolopoklonstvu. Njegov autoritet isključivo je zaslužen, to je moje stanovište, ne znam šta će drugi reći. Imamo još 615.000 članova u stranci pored nas dvoje. Tako da, ono što je on pokazao i strateški, i taktički, što je predlagao za nastup stranke na svim dosadašnjim izborima, vi nemate ni jednu stranku koja je ovoliko godina pobeđivala, ne govorimo o onom komunističkom periodu, ali mi smo se brojčano približili zaista onoj cifri, to je nešto bilo oko 800.000 članova Saveza komunista nekada, ali to su druge bile i relacije i teritorijalno i po broju članaka i članova, oprostite. Skoro desetina stanovništva. I bio je uopšte drugi način razmišljanja, da. Ali u ovom trenutku imati ovako ozbiljno, ja kažem stranačka armija, mada možda to nije dobro koristiti taj izraz, a zašto koristim armija? I moramo da se vratimo na Savet Evrope, da ne zaboravimo. Kažem, armija stranačka, jer jednu armiju, pored brojnosti, a u politici je vrlo važno da budete brojni, jer na kraju broje se glasovi, taktika, nastup, šta je to što je strategija jedne stranke i odanost stranci, spremnost da zaista na izborima uradite ono što šefovi se dogovore da jeste strategija naše stranke. I mislim da to nedostaje drugim strankama. Mislim da su neozbiljni kada je rad na terenu. Nije dobro da im ja sada dajem savete, ali nije dobro ni da mi dugo budemo ovako dominantna stranka, potreban nam je korektiv. Ali ne mislim da je ova vrsta medijskog korektiva koji mi trenutno imamo u Srbiji, gde je
različiti novinari pokušavaju da nas disciplinuju sve i funkcionere i državne službenike, dakle ministre, sve one članove vlade. Mislim da ovo nije dobar način disciplinovanja. Mislim da nam je potrebna jaka stranka ili blok stranaka koji bi bio opozicioni, koji bi nam bio korektiv u predlaganju političkih planova, programa za dalji napredak zemlje. Šta je to kako treba nešto bolje voditi u nekom boljem smeru? Ali evo kad ste već kod tog disciplinovanja medijskog... Mediji mogu da budu neko ko prati rad opozicije i pozicije, pa tu da budu korektivi. Ali da se Srpska napredna stranka... Ja recimo Vesiću ne mogu da zamerim pre neki dan kako je odgovorio onoj novinarki N1, jer ona je tu došla kao društveno-politički radnik da čitavu temu i sam događaj potpuno diskredituje, a da se raspravlja na političkom nivou sa Vesićem. Što je potpuno nerovno, to nije ponašanje novinara, ali nema veze. Ja uživam sa tim tipovima iz tog navodno nezavisnog novinarstva da polemišem, jer vidite koliko su oni tanki, koliko oni pojma nemaju, nenačitani su, ništa ne znaju, retko kod njih je iole ima i šta da vam prigovori, ali nekako zaista se dešava da funkcioneri SNS to dožive kao ne znam kakav napad i sad tu bude tu svega i svačega, umjesto baš da dožive to kao jednu polemiku i da ih čak izvozaju, onako što bi se reklo, u toj polemici. Slažem se i isključivo osuđujem zaista najstrožije sve vrste napada i sve vrste odbijanja saradnje sa novinarima. Ja znam da to nije lako jer i na svojoj koži često osetim nešto što je nepravedno, ali naš je posao takav. Ne radimo dobro posao ako se sklanjamo i izbegavamo saradnju sa novinarima. Ako ste ispravni u svom poslu, uvek ćete naći način da opravdate svoje poteze. E sad, oni koji treba da opravdaju nešto što nije za pravdanje, ja verujem da su oni u problema. Ima neki kriterijum, ne može sad onaj u tabloidu kaže da je novinar. Mislim, to nije novinarstvo. Ali ovo, recimo, N1 što radi, to je zanimljivo čak bude. Hoću samo da se vratim na ovu priču kad sam rekla da mediji ne treba da budu jedini korektiv u Srbiji. Žao mi je što nema ozbiljnih opozicionih programa kojima će možda mediji pomoći, pa sad imate one koji su okrenuti vlasti, medije koji su okrenuti opoziciji, što je sasvim u redu. Ali imam osjećaj da jedino u ovom trenutku su mediji neka opozicija i jedino oni. Iskreno, redovno pratim šta rade mnogi televizije koje su veoma oštro i kritički nastrojene prema vlasti i pokušavam da tu pronađem nešto što mi možemo da primenimo u svom radu i zaista ih slušam kao neki korektiv i mislim da je to jedini način da razumete tu vrstu medija, ali mi istovremeno žao. Zašto je juče obeležavanje Dana Bije palo u senku zbog problema da dvoje novinara uđu na obeležavanje? To je sve otišlo u jednom smeru koji niko nije želeo. Akademija je bila odlična, bila je vrlo primerena i ono što i dolikuje obeležavanju tako velikog datuma, to je bilo 15 godina od Bije i 118 godina uopšte od uvođenja službe bezbednosti u Srbiji, dakle u neki tadašnji MUP, neke posebne službe za unutrašnju kontrolu, eto tako, recimo za očuvanje unutrašnjeg poretka u Srbiji. Ljudi ne shvataju koliko su to važne institucije. Oni to misle, to neko te prati, bije, hoće da te upuca i to. Pa neophodno je zaista... Važna institucija u državi, možda najvažnija čak. Da imate bezbednosne službe. Određena vrsta mistifikacije uvek postoji i Srbi su negde fascinirani službama bezbednosti. Mi u Srbiji imamo tri. Imamo dve vojne, vojno-obaveštajnu i vojno-bezbednostnu agenciju i bezbednostno-informativnu agenciju. I ja sam šokiran što nemamo spoljno-političku. Moram reći da neko ko se bavi... To je nešto na čemu radimo i što mislim da će novi zakon o spoljnim poslovima doneti. Neću da govorim o tome dok zaista ne dođe predlog iz Ministarstva spoljnih poslova, nije u redu. Ali veoma je važno da se informacije prikupljaju, analiziraju i prezentuju na najozbiljniji način, bez ikakve pristrasnosti. I svuda u svetu, to vi dobro znate zato što se pratite tu oblast, negde države pokušavaju da imaju što ozbiljnije službe bezbednosti. Ali istovremeno vi praveći dobre službe, vi istovremeno, reći ću sad, neko će možda pogrešno me shvati, gajite i guju nedrema. Neko ko tako dobro poznaje sistem kao što su službe bezbednosti i ko je tako dobro povezan sa... A možda bude zloupotrebljeno. Morate uvek paziti da može da apsolutno to ne ode u pogrešnu smeru i to je stalna borba dakle sa ljudima iz vlasti. Oni zapravo za državu, neću reći za ljude iz vlasti, za državu i dobro naroda i zaista bezbednost su namenjene sve te službe.
ove vojne, naravno specifično za vojsko Srbije. I nikad ne znate, u tim službama su ljudi, nisu roboti. Ljudi su kvarljiva roba, ljudi imaju različite i emocije, osjećaj pripadnosti, patriotski osjećaj, naravno, mogućnost da pripadaju određenoj političkoj stranci, iako zaista je zabranjeno da se pripadnici bije bilo kako politički angažuju ili izjašnjavaju. I to je vrlo osjetljiv teren, koliko ćete vi dobro koristiti informacije koje se skupljaju. Zabranjeno da se stranački, ne znam, izjašnjavaju. Nema službe na svetu. Ne postoji. Koja nije uz aktuelnu političku garnituru. Ali tu se uvek šeta po oštrici. Pa slažem se, ali to je nešto što je... Pa nema službe na svetu koja ne poštuje aktualnu političku strukturu. Upravo o tome govorim. Ako te službe pripremaju informacije, analize i predlog rada u narednom periodu za predsednika države, za premijera, za ministra unutrašnjih poslova, odbrane, ako svi ti ljudi redovno zasedaju, pa pobogu ne očekujete da tu bude neko ko... A vi kad ste ušli da budete predsednik odbora za odbranu i bezbednost, jel vam to bilo kao ja palac sam s Marsa, ne znam ništa o tome, ili ovaj... Pa dobro što ste postavili to pitanje. Mi u Skupštini imamo ovaj odbor za kontrolu vojske i policije, ja to civilno kažem, ovako radni naslov. Kontrola vojske i policije, predsedavam tim odborom u drugom mandatu. Dakle, to je sada četvrta godina, hvala, tako kažu kolege, i opozicione i pozicione. I tu su žene preuzele glavu reč. Ali postoji i poseban odbor za kontrolu službi bezbednosti koji se bavi ovim trima agencijama, tako da mi tu imamo odvojeni rad, učestvujem i u radu jednog i drugog odbora. I moram vam reći da je ovo civilna kontrola i službe bezbednosti i vojske i policije. Šta to znači? Od poslanika koji su u parlamentu. Dakle, birate ljude prvo koji imaju interesovanja po tome, a onda zatim i ljude koji žele zaista da radi i da ostanu u toj oblasti. Mi imamo veliki broj stručnjaka. Vi ćete sad reći zašto žena, zašto novinarka ulazi u tu priču. Novinari su najbolji u tom. Ali mi smo, kako ono kažu, opšte neznalice, ne, kako, neznalice opšte prakse, kako beše. Tako je. Sve pomalo znaju, a nikako sve do kraja. E pa, sada je ovo šesta godina kako sam u parlamentu, zaista uz ozbiljne saradnike koji rade u odboru za odbranu i unutrašnje poslove i naravno u odboru za kontrolu službe bezbednosti, veliki broj saradnika, to vi znate, i savjetnika i nekog tehničkog osoblja koji izuzetno dobro sarađuju, pripremaju nama materijale, analize sa kojima možemo da razmišljamo, smatramo i dobavljamo, dakle, posao kontrole. Ali što će reći, pod zakletvom ste. Ali, da. Ali bi morali da zaista poslanici moraju mnogo da uče i da rade. Nije dovoljno to što ste imenovani na početku i da radite neki posao. Ja sam imala osnovnu ideju da mi je zaista važno da svi članovi odbora imaju sve informacije na raspolaganju, da redovno dolaze ministri. To nije bila praksa ranije. Dakle, ministar vojske i policije redovno dolaze na 3 meseca i podnosi izveštaje o radu vojske i policije ovom odboru. To je veliki pomak koji je napravljen u prethodnih 12-ak godina. Dakle, od 2000. do 2012. Odbrane i unutrašnjih poslova. Odbrane i unutrašnjih poslova jeste, da se držimo te forme. Od 2000. do 2012. triput su dolazili ministri. I to između ostalog ministri unutrašnjih poslova i odbrane. Bili su raznorazni. Jednom je kada je ministar Jočić povređen, kada je imao udes. Jednom kada je premijer Đinđić ubijen i još jednim povodom takođe je bila jedna veoma visoko incidentna situacija. Sada dolaze na svaka 3 meseca. Neka ja ovaj posao radim najgore na svetu i neka sam žena koja je poslednja koja je trebala ovde da bude. Ali molim vas, 34 ljudi u našem odboru, na svaka 3 meseca ima ministra vojske i policije. Izvolite, gospodo, pa iz opozicije na prvom mestu postavljajte pitanja. Ako ja štitim svoje ministre, ako to neko želi da kaže zato što smo iz iste partije, a ne radim to, to mogu da vide ljudi koji prate odbor redovno, izvolite vi ih izrešetajte pitanjima. Moje je bilo kao predsedniku da obezbedim saradnju sa institucijama i da ljudi dolaze da možete da ih pitate. Šta ćete više? Redovno odlazimo na teren, obilazimo te institucije. Iskreno moram da priznam da od početka godine smo preskočili 2 ciklusa i ministri nisu dolazili. Bilo je priče u medijima o tome. Preskočili smo, je bio izborni proces jer parlament nije radio, jer je bilo za mene neizvodljivo da uspem da organizujem sve te ljude, čak i opozicione kolege koji su se nešto bunile zašto nema ministara, nisu bili tu, nisu bili u mogućnosti da dođu, pokušavala sam. Ja sam zaista poslednji čovek koji želi da minira rad u parlamentu. Vrlo mi je važno, uvek insistiram na tome da ta institucija parlamenta bude što ozbiljnija i da ispoštuje one procedure, poslovnik i to ne zavisi samo od mene i od vas u parlamentu, vi to znate. Dve teme imamo za ovih još 14 minuta što nam je ostalo, s vama može se priča i kaj koliko.
Ali ovo, vraćaju li se Rusiju u Savet Evrope i hoćete li to izglasati? Očekujem da se to dogodi u narednom periodu. Vrlo je komplikovana situacija. Žao mi je što smo morali da dođemo do situacije da je Savet Evrope na ivici da se ugasi zbog finansija. Ali, znate, vi kad vučite neke poteze u politici, vi morate da razmišljate i o posledicama svega toga. Vi nešto planirate danas, rezultate vidite za 5 godina. To što je Aleksandar Vučić u našoj stranci planirao od 2008. kad smo se formirali, pa onda 12. kada smo imali mogućnost da vršimo vlast, to se tek sada vidi 2017. prvi rezultati. 9 godina je prošlo, on je gajio tu priču u svojoj glavi i mi zajedno sa njim pa imamo rezultat. E tako Savet Evrope je morao da razmišlja kontribucija, dakle učešće koliko sve zemlje plaćaju da bi funkcionisao Savet Evrope. Trebalo je da razmišljaju onog trena kad su isterivali Rusiju. Pretvorio u pričonicu, mislim što je najgore, nikakve efektivne odluke. Na svakom koraku ćete čuti vladavina prava, borba za vladavinu prava, za ljudska prava, a zapravo tamo ćete vidjeti sasvim jedno licemerje. Ja ovo ponavljam i u sali Saveta Evrope, Skupštine Saveta Evrope. Znate, sada su stigli dotle kad su potrošili sav novac, a tamo se vrlo, vrlo luksuzno bave i funkcioniše Skupština Saveta Evrope na raznorazne načine. Naravno, jeste veliki sistem, ali znate, sve to može da bude mnogo skromnije, znam, jer i mi slične sisteme ovde održavamo. Kada su videli da sada 2 godine kasnije, kako su Ruse, ja ću reći, izbacili, jer to se zove izbacivanje. Ako vi na svakom koraku čoveka pritiskate, ako su sve vaše rezolucije, bez obzira o čemu su, zapravo usmerene protiv Rusije, protiv ruskih interesa, protiv ruskih poslanika, ako kažnjavate njihove funkcionere, biste zaista očekivali da će Rusija uplaćivati 20 miliona evra godišnje, i to sada već traje 2 godine kako uplaćuje, a ne učestvuje u toj instituciji. Ljudi, ne možete na taj način da funkcionišete. Ne govorim da je sve u novcu, ali razmišljajte malo o tome. Znači, vratit će ih zbog para sad. I sada se oni ljute. Sada se ljute i kažu šta je sad ovo nas u Rusiji ocenjuje, neće da plaća. A čekajte, oni će da plaćaju, a vi ćete da ih pljujete svakog dana tu na sve moguće načine. I oni će da plaćaju vašu zabavu. Pa to zaista tako ne ide. Ne radi se samo o novcu. Radi se o tome da su Rusi bili dovoljno strpljivi da kada su govorili o zakonima i o tome koliko su ugroženi u Skupštini Saveta Evrope, niko ih nije čuo. E sad, kad vam je zatrebao njihov novac, sad odjednom pronalazite način da ih vratite u Skupštinu. Mislim da je to zaista krajnje licemerje. Znači, para vrti de Borgija neće. Pa nije samo suština u parama, ali su, nažalost, Rusi morali da sačekaju da Evropljani progledaju kroz novac. Zašto ne pronađu druge načine alternativne finansiranja, a Ruse i dalje drže po strani jer su želeli da ih izbace. Nisu želeli da se čuje glas Rusije. Ali ja kažem, ljudi, u Skupštini Saveta Evrope ne slušate vi te zemlje, vi slušate građane tih zemalja. Vi ste sasvim distancirali ceo blok koji su poslanici Ruske federacije zapravo tu predstavljali, vi ste isključili taj narod. Moram reći, nisam presrećna, ali iskreno Srbiju tamo zovu mala Rusija i mi smo se trudili da zaista, nisam presrećna jer želim da zaista imamo ime Srbije. Srbija zaista zastupa srpske interese, ali smo morali u trenutku kada Rusa tu nema da govorimo i da budemo iza njih na određenim mestima. A zanimljivo, niste baš jedinstveni kao delegacija. Neki članovi delegacije su glasali protiv tih nekih odluka. To jeste, ranije se dešavalo da su neki poslanici, ne bih ja sada govorim o tim imenima, to može da se pronađe u medijima, zaista su glasali drugačije. Mi smo insistirali na tome. Šefica naše delegacije je bila Aleksandra Đurović, koja je sada postala ambasadorka u Savetu. I to je pravi potis, morate. U Strasburu. Da, ona je, slažem se, zaista najbolji čovjek za tu poziciju i odlično radi taj posao, tako da sam ja preuzela rukovođenje našom delegacijom od ovog zasedanja i ovoga puta mi također imamo, kao i uvek po obavezi, i opozicione poslanike koji vrlo ozbiljno rade. Pre toga je bio Jovan Jovanović, koji je tada bio u Dosta je bilo, sada je Aleksandar Stevanović, zatim Aleksandar Šešelj je također u toj delegaciji. Ja se nadam da ćemo nastaviti u ovom smeru, da ljudi razumeju da u inostranstvu vi predstavljate državu. Niste vi tamo toliko stranka pred kojom izlazite, ali to je opet ono hodanje po oštrici i osjećaj. Još jedna stvar, mislim da će se, dakle, Rusi vratiti tokom ove godine, odnosno 2018. u Savet Evrope, što bi bilo vrlo važno zbog nekog balansa koji je sada napravljen. Baltičke zemlje
zaista uz još nekoliko jakih evropskih država zaista imaju neku vrstu dominacije i borimo se da se to izbalansira, jer to je jedini način gdje možemo da radimo u kući ljudskih prava i vladavine prava. Još jedna stvar, izbor novog izvestioca za Kosovo i Metohiju. Katalonac. To je katalonac, Jordi Roka. Ali španski okrenut. Jeste, to sam htjela da razjasnim. Vidim da su odmah svi skočili nakon te informacije. Moram vam reći da mi jako dobro promišljamo naš nastup. Imamo malo resursa, imamo samo 7 glasova. To je ništa prema recimo jednoj delegaciji Turskoj koja ima 18 glasova ili ranije recimo Ruskoj. Ali se borimo da budemo jako ozbiljni i da naši potezi budu promišljeni. Katalonac Jordi Roka je neko koji je osvedočeni borac za celovitost Španije. Dakle, protiv zavisnosti i odcepljenja Katalonije. Ne zato što je on, ne znam, zaluđenik na jednu stranu. Zapravo čovjek realno razmišlja. Vidite noća što se dešavalo u Barceloni, uopšte kuda sve ovo ide. Ne znam koliko će dugo trajati ova kriza, ne čini mi se da će brzo biti završena. Do sutra kad će da budu pohapšeni. Ono što želim da kažem i gledaocima, mislim da mnogi naravno znaju koji prate tu priču, krupne banke, krupne kompanije, odlazi iz Katalonije. Ne vide brzo završetak ove priče. Ako se priča i završi, ne misle da će biti dobro poslovanje u Kataloniji, ne žele da rizikuju. Odlazak velikih banaka pravi veliku pometnju na tržištu. Odlazak velikih kompanija koji izmeštaju svoje sedište također. Autonomija koju su delimično imali nad zdravstvom i školstvom neće više imati. Žao mi je, čitam u jednom tekstu jutros u jednom mediju da se možda približavaju ponovo vremenu vojne diktature u Španiji. Ja ne verujem da će to biti. Mislim da ipak je ovo 21. vek demokratije i da moramo da sedimo i da se dogovaramo. Koliko god neko ko želi da sedne za sto hoće da zloupotrebi tu priču i da kupi neko vreme. Ali mislim da ipak treba da sedu za sto i da pronađu neki način. Ali je i smešno je da nas dvoje u ovoj emisiji delimo savete. Ali čisto da bismo dali način, motiv za razmišljanje našim gledaocima, oni koji prate tu priču oko Katalonije, država mora da zadrži autonomiju nad školstvom i zdravstvom. To je vrlo važno. Odlaze neke kompanije, odlaze banke. Šta će se dešavati sa Katalonijom? Koliko će oni moći da izdrže tu svoju ideju o nezavisnosti? I koliko će to otvoriti novih priča u Evropi? Ne bih da nagađam, ali mislim da će ove katalonske lidere sutra da pohapse. Znači, pitanje je gde sve to vodi, ali mislim da ka tome ide. Ostaje da vidimo. Za nas je bilo veoma važno da je ovaj izvestioc izabran koji je inače veoma objektivan. I za nas je bilo vrlo važno da tu bude Španac, jer mislim da Španci odlično razumeju situaciju u našoj zemlji. Nama ne treba neko ko je na našoj strani. Nama treba neko ko će objektivno da sagleda stanje ljudskih prava na Kosovu. Šta radi izvestilac? Prethodni izvestilac je također bio Španac, ali je on postao državni sekretar u Ministarstvu odbrane u Španiji. Ovaj će, treba nam objektivan izveštaj o stanju ljudskih prava, o stepenu dostizanja životnih standarda. Oni se također, ljudi sa teritorije Kosova i Metohije, planiraju evropske integracije, planiraju da dostignu te standarde. To je još uvek nešto što je daleko. Stepen borbe protiv korupcije nikakav. To su sve teme o kojima treba da piše izvestilac. I vrlo nam je važno, danas je bio kontra kandidat Jordi Roki, Kataloncu. Taj danac, Mogens Jensen, je zaista osvedočeni lobista prištinske delegacije i neću da govorim o tome da li je, na koji način je on postao lobista i zbog čega, koji su njegovi interesi, čime se, zbog čega se odlučio da bude njihov lobista, ali zaista on to radi posljednjih 4-5 godina i to snažno. Mi čim smo izneli te argumente, gospodin Žarko Obradović iz Socijalističke partije Srbije i ja smo u tom političkom komitetu gdje se bira, ali znate, vi tu imate 50-ak članova u političkom komitetu. Trebalo je ubediti ljude. Na kraju smo mi knap pobedili 16-15 za našeg izvestioca. Ako ću vam kažem koliko je jako lobiranje za prištinsku delegaciju, ja se slažem. To su mali koraci, ništa se specijalno sad neće promeniti, ali želim samo da imam čoveka koji će objektivno da izveštava o stanju na Kosovu. Ne smemo ni na jednom mestu da odustanemo. Meni je drago da u Savetu Evrope se, koliko sam ne čuo, dosta toga promenilo nama u korist, u smislu da su sami parlamentarci počeli da razmišljaju drugačije. Više nije ono jednostran pristup potpuno prema Kosovu i Metohiji, nego se uvažava i naš stav, što je veoma značajno. Ali ono što moram ovih 5 minuta vas pitam, jeste li vi kandidat za gradonačelnika Beograda? Pošto smo čitali u jednom nedeljniku da ste to vi,
Pa onda se odjednom sutradan u Blicu, verovatno kao odgovor od strane vaše stranačke koleginice, pojavilo da će možda biti ona i tako to. U stvari, o čemu se tu radi? Ja čak, evo, iskreno... Pisat kolega Đukanoviću podržava te tabloidne napise. Nije zaista bilo. Ja bih razgovarala o činjenicama, nekako uvek najsigurnija sam na tom polju činjenica. Kad bi žena morala budem, nikada, ja bih bio za Irenu Vujović, onako iskreno. Nikada, da budem potpuno iskren. Pa ja ne znam da li smemo to da govorimo. Ja sam isto za Irenu Vujović. Da. Evo ima dva glasa. Kaže kad bi od žena u Srpskoj naprednoj stranci ko se najviše... Shvatit će nas neko pogrešan. Ali, evo da pričamo ali ko se najviše bavio gradom Irena Vujović. Znači, izvaredan kad je da bi bila, da. Ali eto. Predsjednica opštine Savski Venac veoma ozbiljno radi taj posao, ima ozbiljne rezultate, možda ljudi ne znaju, ona i u našoj stranci i dan danas ima ozbiljne rezultate, a i u onom teškom periodu kad smo se zaista borili da uđemo u vlast i posao na Savskom Vencu nije ni malo lako za jednog naprednjaka, znate koliki su otpori, Irena se pokazala odlično na tim poslovima. Mene samo zanimaju činjenice, dakle ono šta je to što neko radi na određenom mestu? A da li se meni sviđa kako on izgleda, da se on meni uklapa u moje aršine, kako ja zamišljam da neko bude, to je prošlo vreme. Danas gledamo činjenice i rezultate. I još jedna činjenica na stranačkim organima, to odlično znate, nismo razgovarali ni o jednom kandidatu, nismo govorili ni o datumu, imali smo jedan gradski odbor Beograda gde smo razgovarali o tome da treba da bude izbora, to je izvešteno u medijima. Vidjet ćemo oko datuma, mislim, mi smo očigledno sada zakasnili za decembarski izbore jer procedure nisu raspisane u periodu u kojem bi trebalo, ali ostaje naredni, ali mislim da to nije najvažnija stvar kada će tačno biti izbori. Oni koji se bave politikom treba da budu spremni u svakom trenutku za te izbore. Ja sam tu sad svašta pročitao. Ja sam pročitao recimo da je dotična osoba bila usamljena kada je predlagala Aleksandra Vučića za predsjedničkog kandidata. Ja to kad sam pročitao, kad sam srušio sa stolice takvu laž, ali evo i vi ste potpredsjednik te stranke, je li moguće da vi niste hteli da podržite Aleksandra Vučića za predsjedničkog kandidata? Pa dobro, nije bilo baš tako, ali ne bih ja da se sad vraćam na komentarisanje, intervjua i svega. Znate zašto? A čemu se laži? Zato što volim da razgovaramo na stranačkim organima i tamo možemo i oštrije da govorimo nego što to mediji dozvoljavaju. Čemu te laži? Takve... I onda bi mogli da zaista vidimo ko je šta mislio, da ne bude da je nešto loše prezentovano. I sami znate, nekad mediji to prezentuju drugačije nego što mi izgovorimo i stave u neki drugi kontekst, pa bih volila da zaista svi koji imaju neki problem i nešto treba da razjasnimo, nešto im nije jasno, da to razjasnimo na stranačkim organima, to je pravo mesto. Ne volim da u javnosti ostaje, da ljudi iz Srpske napredne stranke se svađaju preko medija. To je i moja kritika upućena vama. Vi ste jako jasne misli i britkog jezika i to u politici nekad bude mana. Pa ja i nisam političar. U tome je razlika. Znači, ja pravo da kažem sam zaluta u politici. Ne, vrlo je važno. To je. Vrlo je važno da imamo ljude kao što ste vi koji se bave politikom i sa pozicije narodnog poslanika. Zaista ste i mnogo uradili i vaš oštar stav često bude nešto iza čega se zaklone ljudi u stranci koji misle kao vi, a nemaju hrabrosti da to izgovore. Ali sami znate koliko imate podršku i koliko ljudi vam se javlja sa podrškom da treba. Hvala njima, sve. Na ta, ali biste voleli da i oni izađu sa vama u prvi red. Pa ne bih voleo, nema to potrebe, nego znate kako tu sve gleda neka i ambicija. One koji ima ambiciju u politici, on će uvek malo to sa strane, tako da ja nemam, pa mogu da kažem potpuno slobodno šta mislim, bez nekih posljedica, zato što svakako, da li će neko da me traži ostavku, ne, baš me briga, pravo vam kažem. Ali ovdje što se ovoga tiče, mogu da trpim ovakve laži i onakve gluposti bez obrazluke, jer to nije u redu, to urušava kredibilitet same stranke. Tako da, o tome se radi. Ima nekih iskakanja koji se zaista ne uklapaju u ono što mi dogovorimo na stranačkim organima. Moramo da poštujemo ono što je dogovoreno, zato što smo veliki tim. Ako svako bude iskakao, onda je najbolje da formira grupu građana, pa svakog dana da govori ono što on misli kao lider grupe građana. Ali ako ste u velikoj stranci, u velikom sistemu, morate da poštujete sistem kako funkcioniše. Ja inače sam za to. Vi znate da mi uvek nastupamo kao tim, da teško izlazimo sa imenom broj 1 ispred, i to nam sada zameraju i za beogradske izbore, ali za mene je zaista tim. Jer ne vidim nijednu poziciju gde ne radi tim sa tim čovekom. Aleksandar Vučić nosi svojim imenom veliku popularnost, ali vi znate kakav je njegov tim. Koliko su to ozbiljni i posvećeni ljudi koji zaista rade 24 sata nedeljno. I nije to šala, dakle, oko tog posebnog angažovanja koji ima i Vučić i njegov tim. Mnogi ljudi odustaju iz njegovog tima. Ne mogu da uspeju. Dignu ruke i kažu ne možemo više. Ne mogu da uspeju taj tempo. Hvala vam na ovom gostovanju i eto, šta da vam kažem, borite se u Savetu Evrope, to je veoma važno. Ljudi to i ne razumiju koliko je to bitno da vas neki
strani političari čuju, da čuju vaš stav, preneće ga negde i to je takođe mnogo važno. Ne može da bude od ključnog značaja, ali je važno da ni na jednom mestu ne odustanemo i posustanemo. Svud do kraja punom snagom to će dati rezultat dugoročno. Ali to je teško, treba snage za to. Hvala vam još jednom. Evo, čuli ste Mariju Obradović, dobro razmislite o svemu o čemu smo razgovarali. Jutarnji program je spreman. Sve vas voli, Vladimir Đukanović. Budite im pozdravljeni, ostanite uz televiziju Kopernikus.